Bok ekipa, dobrodošli u novi video na Good Game Show YouTube kanalu. Danas novi challenge i stvar je u tome da je naš novi editor Patrik, hvala Patrik, napravio kompilaciju videa, to je slika, pomiješao je logotipov eSport Orgi onak jedan i sad mi moramo pogoditi koja dva logotipa čine taj jedan, ali sad ćete vidjeti kakve abominacije napravio tih logotipova, pa ajmo direkt krenuti unutra. Krenut ćemo od samog početka, ja tu vidim 100 Thieves, za drugi fakat ne znam kaj. Kaš, kaj je rozo? Ne znam kaj je rozo u ovome. Reći ću 100 Thieves i reći ću The Guard. Makar vjerojatno nije. A Guard je onak full... Ma ne, nije. Nema šanse da on zna ko je Guard. Guard je onak novi tim u Valorantu koji onak sad apsolutno uništava. Ali daj mi ajde pol boda za 100 Thieves pa idemo odmah na idući. Ovo je 100 Thieves i Furia. Nisam siguran. Dakle, vidim 100 Thieves, vidim taj logo jer vidim te crte i vidim taj T. Ali problem je ostatak ovog loga koji nisam siguran šta je. Evo, vidim prvi logo i već ne znam šta da mislim, šta me čeka. Ovo su 100 Thieves sigurno, ali ovaj drugi logo, bojim se probat pogoditi uopće. Ok, ovo drugo je prelagano, ovo je Cloud9 sa Astralisom, tu ću imat bod sigurno. Dva odlična CS tima. Cloud9 i Astralis. Ok, ovo vidim šta je, Astralis i Cloud9 veoma distinktivno. Ok, ovo je Astralis i Cloud9. Tu su nam Vitality i Entropic kao logotipovi, bar mislim da ovo je Entropic i za me reći ću da je. Ovo je Vitality i Entropic. Iduće što vidim, baš ga je zamrljo, Entropic po boji i ovo je Vitality jer vidim ova krila od Vitality-a. Vitality i Entropic. Šta je ovo? Patriče, šta je ovo? Šta? Ja ne znam šta je ovo. What? Aj, reći ću Fnatic i NIP. Bože dragi, šta je ovo? Ovo je... Ova mrlja, ne znam šta je ovo. Baš ga je maksimalno ga je zamrljao koliko je mogo. Reko bi Dignitas, jer vidim tu žutu i vidim, ajmo reći ako je to je crna nekakva. To bi trebala biti dva loga, to bi trebalo biti Excel. Tako da bi rekao Dignitas i Excel. Ne znam, zbog boje ću bubnit Fnatic jedan, drugi nemam pojma. A what? What? Šta, kak je on to? Ok, ovo je Fnatic? Ne. Da. Ovo je Fnatic. I tipa G2. Ajmo reći da su ovo Fnatic i G2. Jer fakat ne znam. Ok, ali me neko sad samo zna. Šta? Ovo je M&M Gaming. Tu vidim jedan dio logotipa. To bi trebao biti Fnatic. Znači, nemam pojma ljudi moji, ovo je puno teže nego što sam mislio. Ovo je Fnatic. Ovo su Team Liquid. Kako bi joj iko trebao pogoditi? Ovo je Team Liquid i reći ću FaZe Clan. Bez veze, čini mi se ko boja od FaZe-a ovo oko. Ovo je Liquid. I ovo je Liquid i FaZe. Samo zbog boja. Ovo bi trebao biti Team Liquid u sredini. Zbog ovih svih boja i vidim dio konja. Ali ostatak loga... Ovo je Team Liquid i ne znam koji je drugi. Ok, ono nije bio NIP, dobro, na kraju sam skužio kaj je ovo. Ovo su Misfici i NIP. NIP i Misfits. Ovo bi trebao biti NIP, odnosno Ninja CP Jamma, stari logo, a ovo drugo, da, ne znam. Doslovno nemam pojma, neću ni probat pogoditi. Ok, ovo je Rogue s još nekim, ali ne znam s kim. A mi je urnebesno. Ovo je Rogue? Ovo bi trebalo biti, prilično jednostavno. Rogue, ako je ovo nešto u sredini, neki drugi logo, no idea šta je. Ovo je Rogue. Čekaj, tu kao još jedan. Rogue i nemam pojma šta je ovo drugo. Ako postoji drugo, ali ovo je Rogue. Ens i Renegades. Vidim Lubanju, ali mi ne asocira na niš. I ovo je S, nemam pojma. Ovo... nemam pojma. Ne znam, neću ni prvat pogoditi. SK Telekom, T1 i... Furia. Joj, to je iz LoL-a team, a ne pratim LoL. To, reći ću F1, ali nije F1, nego je nešto. Nisam siguran. F1... Ne znam. Ovo je T1 logo, a drugi logo ispod njega Furia? Da, Furia. T1 i drugi, sad se ne mogu sjetiti kako se zovu. Dobro, daj mi bar pola boda za T1.
Nadam se da ste vi u komentarima bili bolji od mene, ostavite dolje da vidimo koliko ste vi toga pogodili. I ne znam, neću mu nikad više da radi ikakav logo, ikakav vizual za išta, poje katastrofa. Koliko smo mi zaposlili? Patriče, uozbilji se. Fakat se uozbilji. Hvala što ste gledali novi challenge na Good Game Show YouTube kanalu. Vidimo se idući tjedan ili vidimo se već ovaj tjedan u nekom novom videu. Ne znam kaj sam sad rekao u ovom outro, ali vidimo se na nekom drugom videu u Good Game Show YouTube kanalu. Zaš remblam i dalje, samo moram.